Zašto si napustila pre vremena? Iskreno, ja se više radujem sutrašnjim nastupima i izvođačima, tako da danas sam došla samo da ispoštujem. To je malo više tvoj fakt. Pa da. Da. Kom se najviše radi? Pa ne šta, od onoga što sam videla, Zera, Noć i Vojaž, redom. Sad bi mnogi očekivali da kažeš samo Noć. Joj, dobro, bre, mislim, stvarno. Ja ne znam odakle ljudi vade te informacije. Meni je to prezanimljivo. Kao s kim god da se zapratiš na Instagramu, odmah moraš da budeš sa njim. Mnogo si pričala o tvojom privatnom životu. Koliko ti smeta to, kako vuče tvoje ime po naslovima, medijima, generalno? Pa ja generalno ne pričam na tu temu nikada i baš se trudim da to nekako držim za sebe. Smeta mi, ne smeta mi, prosto zavisi od dana. Sad mi je već postalo, na primjer, to za noć mi je stvarno smešno, jer on je stvarno jako dobro dečko. Ali prosto... Ja si možda razmišljala da udariš kontru, da počneš da pričaš pa da se to koliko možda ne piše o tome? Pa ne, zato što nema, mislim, prosto ne želim to. Tako da... Nekako se svom vlogu su joj otkrila ovdje situacija sa Nika Valerom, kada si bežala na Evo. To je ispričana priča. Bilo u videu, bilo pre koliko 10 godina i jače, tako da nemam komentar na to. Da li si se sve nekako pa ispričala sam sve kad smo se sreli. Da li su prijateljsko da se... Ne, nismo u kontaktu. Zorana, da li postoji možda sad neki futbaler, neki izabran? A zašto uvek mora da bude futbaler? Pa možda i pevač, evo recimo. Futbol i koš. Kod mene uvek nešto postoji, samo što kao što rekao, ja o tome stvarno ne pričam. Ali, a zar misliš da si sama dala možda povoda kačenjem nekih slika na story, stavljanjem muzike na story, tako da? Izvini, znači čovjek je izvođač, taguju ga svi živi i kao sad sam ja problem. Ne razumem. Dobro, ti si nama zanimljiva. Pa to je neka druga stvar, da okači neko drugi nije vam zanimljivo, ali ja pritom nije uopšte jedina osoba koju tagujem od izvođača, znači bukvalno čiju god pesmu stavim na story, koga znam i sa kim se pratim i sa kim sam dobro uvek okačem. Reci mi, jel mora uvek dečko da bude razlog za tvoj osmeh ili i male stvari mogu te zadovolje, ne znam. Pa meni raspoloženje zavisi od muškarca, ja sam taj tip prosto, ali ima i naravno raznih drugih stvari koje me čine srećnom i sve po redu. Pričala si često i o mentalnom stvaru, kako si sada ovako da se osjećaš? Bolje, mnogo bolje. Mnogo se spekulisao od kog drugarstva sa Ajna Lunom Toksovi. Šta se tu spekuliše? Pa, da li su se desili neki incidenti? Pa valjda je to normalno u svakom društvu da se ljudi pokače, svađaju, da nemaju isto mišljenje, ali prosto ja sam sa njima prijatelj dugi niz godina, nevezano za ceo ovaj naš svet, slavimo Božić zajedno, prosto prijatelji smo mimo svega ovoga, sad to da li nekom nešto odgovara, ne odgovara, da li je moje mišljenje isto koji njeno, to je apsolutno nemoguće. Koliko ti smeta rivalitet koji se pojavlja kod tvojih fanova, kod navijskog videa? Mislim, ja to iskreno ne primećam, zato što ja nemam taj rivalitet ni prema kome. Prosto smatram da na sceni, mislim na sceni, kao da smo pevači, nismo, ali postoji prosto, svako je drugačiji, svako ima neku svoju i publiku i ciljnu grupu i drugačije, prosto i da je isto, opet svi radimo drugačije neke stvari. Tako da... A kakva si kad se posvađaš s nekim, jesi popustljivije ili neko drugi mora da bude popustljivije? Pa zavisi. Mislim, zavisi prvo od toga da li želim da ostanem prijatelj s tom osobom ili ne želim. Ako ne želim, što bi u slučaju mnogim slučajevima, kod mene samo ide, ja se ni ne svađam, ja se samo sklonim. Samo blok. Blok, ne moram ni da blokiram, samo jednostavno više ne komuniciram s tom osobom, ni ne objašnjam. To smo videli iz neke primjera. To ti kažem, to je vrlo poznata tema. Jel te ta razočarenja promene, jel se nekako opametiš, jel promeniš nekako stav prema prijateljstvu, prema jednostavno ljudskim odnosima? Pa znaš kako, ja uporno pričam kao ne primam više nove ljude u svoj život i uvek me to dočeka na neka druga vrata i tipa sutradan mi tako neko uleti u život. Ali, prosto, ja se ne obazirem na te neke, kao šta je bilo i sad kao da se kaješ, da ne znam, kod toga mene ne postoji. A u vezama jesi popustljivija? Zavisi. Zavisi od horoskopskog znaka drugog partnera. Jel veruješ puno u horoskop? Pa ne puno, ali verujem da neke karakteristike vrlo... Izvini, molim. Da neke karakteristike su deo nas zarad horoskopskog znaka, ali ne sad kao da slepo... Da slepo. Šta si u horoskopu? Bik. Bik. Znači, jedna smo ovdje imali par trudnica. Da li bi ti recimo tempirala svoju trudnoću da bi... Pa vidi da to može da se tempira, tempirala bi, ali pošto ne može... Možemo samo da se nadamo najbolje. Da možeš koji horoskopski znak tempirala? Pa ja se kao najbolje slažem sa bikovima, sa devicama, sa lavovima sam isto dobro, ena je, na primer, lav, iako to malo ide kao ego s jedne strane, ego s druge, jer su i bikovi isto vrlo egocentrični, odnosno
da. Ali ima dobri, znam šta ne bi volela da mi bude dete, pogotovo ako je dečak, ne bi volela da bude blizanac. Bliznici su katastrofa, ali... Što, jesi imala neke iskustva sa nekim partnerima? Da, i nikad više. Kad mi neko kaže da je blizanac, ja pobegnem glavom. A mama moja je bila blizanac. Žene blizanci su potpuno drugačije, muškarci su katastrofa. Šta? Drugačiji su prijateljstvo, drugačiji su emocijne statuse. Ne. Ne. To je sve vrlo... Vrlo samoživo, ali ne samo što je samoživo, nego što... To ti je duplo. Ali na duplom ide i četvoroduplo, pa i dalje jedno priča, drugo radi, treći misli, četvrto je uradio, peto se već provrće po glavi, tako da, ne. ICMC je večeras prvi put došla ovde kao trudnica, skrivala to od medija, čitavih 8 meseci. Da li bi ti to krila ili bi javno podelila ovde? Iskreno, skoro sam nešto razmišljala na tu temu. Smatram da je jako teško biti majka u javnosti, jer šta god uradio, ne valja. Ove što rade suprotno te kritikuju, ako radiš drugačije onda te ove druge kritikuju i sve po redu. Tako da iskreno ne znam, ne razmišljam o tome, trenutno mi to nije u planu, tako da vidjet ćemo. Na početku smo nove godine, koju grešku iz prethodne godine ne bi ponovila? Kao što sam ti rekla, ja se ne kajem ni za šta, prosto mislim da sve što se dešava u životu dešava se sa razlogom i, ili da bi te naučilo nekoj lekciji ili da prosto udariš glavom u zid, pa ideš dalje, ali nisam ja nekako pravi, sam kao novogodišnje odluke, kao u ovoj godini ću to i to. Ti si se zamrzla, da li su to u torbi neki lekovi za prehladu? Ne, ovo je VIP, vape. Šta si želala da poručiš tajnima? Ništa. Bukvalno ništa, dress code je bio crno, crno smo ispoštovali i to je to. Sad sutra, ako bude neki bolji, reći će Zorana se danas spremila za noći. Dobro, stvarno, ljudi, znači, uvijek se Zorana sprema za nekoga, tako da, samo da li pitanje, da li za sliku, da li je za osobu, to je sad već... A kako je to ovaj generalno mišljenje? On je jako dobar lik. On je prvo top je lik, stvarno je preduhovit, lav u horoskopu. Ego, ludilo, ali stvarno je jako dobar. A zbog čega vas povezuje? Ne znam. To i mene zanima. A kakav je ovako kao frajer? Jel bi mogao da prođe kod tebe? Pa nije sad kao skroz moj tip, ali šta znam. Šta je to što mu fali? Prosto to oblačenje možda. To sam mu ja rekla, tako da neće obiti ništa novo. Tako neke stvari koje za te smeta reći da su površne. Pa, na primjer, mene, pa fizički sad kao lice, lepota i to je sad vrlo diskutabilna stvar i relativna, ali meni je, na primjer, oblačenje jako bitno. Na šta najviše trošiš novac? Na garderobu. Zorana, kako gledaš na tvoj početni period kada si pisala još knjige? Kada su te svi na neki način i ponižavali zbog toga jer si kao otišla u pisce, a mnogi su nakon tebe i napisali iste knjige. Pa ja sam i tad to gledala na isti način. Sećam se da kad je prva knjiga izašla, koja je bila najprodovanija na sajmu te godine, ja sam bila u Americi gde je tada u tom momentu ceo jedan deo knjižare bio samo sa knjigama youtubera, tad nije bilo influencera, doduše nije bio taj naziv, bili su kao fashion blogeri i youtuberi. I prosto nekako meni to bilo smešno što kod nas toliko sve kasni i što toliko sve mora da se vređa i da... Ali taj deo, na primjer, taj medijski linč oko tih novina, jer to je bio taj neki težak period u mom životu, meni mama preminula baš pre toga koja je meni bila prosto najveća podrška i koja je uvek umela da me vrati u vinklu kad nešto. I sad u tom momentu, taj ceo medijski linč, istino to mi je bio možda najteži taj neki period, jer prosto moraš da naučiš ne samo da te to ne dotiče, nego prosto, znaš, kao svako ima pravo na svoje mišljenje, a većina ljudi vremenom promeni mišljenje kad je neko drugi u pitanju. I onda taj deo, ali prosto to me je toliko ojačalo da ja sad stvarno, što se tiče tih nekih medijskih naslova i intervjua, jer na primjer tad je bio jedan intervju vrlo sporan, verovatno mnogi znaju o čemu se radi, to je možda bio ne mogu kažem najgori, ali možda najteži intervju koji sam, prosto to je nekako ga preguraš, prosto ti je sve lakše. Pitamo o aktivnosti na TikToku. Mi čujemo i sami da su to brutalne cifre koje se zarađuju na TikToku. Ne kod nas.
Znači ti trenutno... Prvo, kod nas nema taj creator fund. Drugo, ni te njihove... kada se radi live i kad ti ljudi šalju giftove, to je neka druga stvar i tu sam i ja čula da se vrte velike pare, ja nisam nešto aktivna na tome. Nisi još uzela te brutalne pare? Pa na TikToku, prosto kažem, kod nas, ali i taj creator fund koji ima u Americi, jedna devojka je objavila koliko je bila zaradila, nisu to sad, to ide po pregledima levo desno, nisu to sad neke, jesu velike pare kad gledaš, ali sa druge strane koliko zaradiš na reklami, od, na primjer, TikToka, kad imaš određeni broj pratilaca, nije ništa sad kao spektakl. Gdje snimala reality? Da, su kamere stalno, tebe 24 sata. Pa da je tipa moj reality na tu neku foru kako i prati mene, možda. Je bi morala neka posebna suma novca ili bi pristala svakako? Pa da sigurno da ne bi pristala za bilo šta, zato što prosto puštaš nekoga da prati ceo tvoj dan, ulazi ti u intimu, u privatnost, šta god da se dešava, kamere su tu okej, okay, mogu neke stvari da se naravno izbaci i sve to, ali prosto sve ima neku svoju cenu. Mislim, ja sa druge strane nekako imam neki svoj mini reality na YouTube-u, ali prosto to možeš da sam doziraš šta, kako, koliko i šta ćeš da ubaciš. I da ispaci. Ti baš doziraš, nemate puno na YouTube-u. Mene ima na YouTube-u. Ja sam snimala ceo vlogma svaki dan kako me nema. I to je bilo, kažem, mnogi smak sveta. Nije, znači, zato što je to prvi vlogmas nakon mnogo godina koji sam ceo izdržala, ali nije lako. Snimati tako ceo dan, pa editovati, a svaki dan mora da ide video u određeno vreme, prosto nije jednostavno, dešava se i život okolo, nije samo YouTube i sve to što ima.